Danonoćno se radilo, celu noć uopšte nisam spavao. Zašto? Zato što je završna faza. A mi moramo, znači, da to završimo za 6. avgust da bude postavljen. Evo, to je, znači, ta izjava sada. Sad, ne zavisi sve od mene, bit će sad skidanje štikle za pripremu za livnicu, za livenje u bronzi. Ne zavisi samo od mene, znači zavisi sve i od livaca dole, jer će raditi u 4 smene, kako je rekao gospodin direktor. Gde će biti postavljen spomenik? Spomenik će biti postavljen na 2. kilometru, znači tu će biti kružni tok. Biće okrenut prema 4. kilometru, a leđima prema Boru. Zašto? Znači dočekat će goste koji dolaze u Bor. Jer znamo da je Franjo Šistek pronašao taj dragocini metal koji se mi danas zahvaljujemo i mi bitišemo ovde u Boru baš i zahvaljujući njemu. Sjećam se veoma lepo, zašto? To su moja 2 životna dela i koji ću ja ostaviti za potomstvo. Srećan sam zbog toga i nadam se da će biti završeno sve na vreme. Materijala glina je 1,5 tona. Onda imam tonu armature u njemu, a za bronzu vidjet ćemo kasnije u livnici koliko će biti utrošeno. Franjo Šistek, on je bio plaćen od Đorđe Vajferta. Đorđe Vajfert ga je doveo iz Češke da bi istraživao rudokope. Među ostalim rudokopima došao je ovde u Boru, bio je u Glogovici, tamo ništa nije uradio, u onom rudniku, i došao je ovde u Boru i na Čokalu Dulkan. Oni su već odustali, ali zadnji udarac je bio Pavla Meždinovića i tu je on pronašao rudu. I kad je pronašao rudu, znači u znak pobede, desna ruka ide, znači stegnuta je pesnica i rekao je Vajfertu, Vajferte, pronašao sam rudu.